Kako napreduje ovaj put što vam radi? Pa oni imaju tri mesta valjda ovo što je iskopano pa treba da ga da rade. To pa dobro, ali nema ih, vidim da ih nema. Pa ne rade evo nekoliko dana, ne znam. Ne znam što ne rade, ne mogu da vam kažem što ne. Nije mi jasno, samo imaju tri mjeseca rok da završi to. Tresi. Treba asfaltiraju ovamo do škole? Pa ne znam do dakle, sve to što je raskopano. I prema Česmu gore valjda i... Dobro, nisam upoznan s to, ne mogu da vam. Kako se zovete? Ja sam Moša, inače. Moša. Hvala vam, Moša.